Ćao Nina. Ćao. Luna se porodila, kako je ona, kako je beba? Super, sve, ne bih dolazi sad u detalje što se tiče toga. Samo hoću da kažem da sam presrećna, da jednostavno ne mogu da verujem da si mi deli u šoku. I da jednostavno nije mi još uvijek bilo nerealno, beba je preslatka i jednostavno. To je to što se... Čuli smo slavlje gore, jel planirate negde da proslavite svi zajedno? Pa ne znam da li sve dodajem, ali Što ne bi smela, desila se divna stvar, došla je beba na svijet, zašto ne bi smela? Ne, ja sam presrećna i to je... Jesam. Na koga liči nam prvo? Pa ne znam, mešavina, baš mešavina. A kako se Luna osjeća posle porođaja? I nismo se još čuli, tako da, to je sve što se smije da kažem. Dobro, da li postoji šansa da Marko siđe da nam da izjavu? Pa ne postoji, on je sad gore, slavi, tako da, to je sve. Uživajte, hvala ti, čao!